Anđela, gde nestade Anđela od prošle godine koja je ponosita i nikome ne ćuti? Pa nešto, ne mislim da sam nestala, Darko, iskreno. Da, jesam jedan period kad sam bila sa Zvezdanom u vezi. Povukla sam se zarad toga, zarad našeg mira, jer prosto kada si u vezi, kada se tu raspravljaš za stolom, dovodiš i sebe i svog partnera u neprijatne situacije, u konflikte, u rasprave i to je prosto neminovno, to je normalno, jer ljudi imaju svoje mišljenje o našoj vezi u nekoj trenutnoj situaciji ili raspravi. Tako da mislim da u zadnjih 10 dana da sam se potpuno vratila, baš kao što možeš i večeras da vidiš na onu Anđelu koju jesam. Iskreno, ne mogu da ulazim u raspravu sa bilo kim, jer nisam to radila ni prošle godine. Stvarno smatram da ulazim u rasprave samo sa ljudima koji imaju šta da mi kažu i kojima zaista imam šta da odgovorim. Tako da mislim da sam se vratila itekako poslednjih 7 dana, a tek mislim vratila. To sam ja, da se mi razumijemo. To što on, neko ko je mogao mene da smiri u tim nekim momentima, jedini koji je mogao da me smiri, to je već iz moje emocije koja je prema njemu. Ali, ovo sam prava. Jesi imala ogroman motiv da sputaš nekako i samu sebe i svoju bes i nervozu u trenutku šta god. Tako je, jer mi je bitnije bilo da smo nas dvoje dobro nego što ću ja odgovoriti, ne znam sad, Soraj ili nekome tu neki komentar koji mi je u suštini nebitan. Bitan mi je bio moj i njegov odnos. A sada sam bitna ja sama sebi, tako da ne ćutim nikome i mislim da već 7 dana apsolutno nikome ne ćutim. U te rasprave, generalno vana misija, stvarno ne planiram da ulazim ovdje kada moram, ulazim za stolom i to je to, nikome se ne libim da odgovorim, ne ćutim. A ponos? Kako? A ponos? A mislim da mi to zamjeraju. Najviše što dalje hodam ponosito, ali ja sam takva. Takva sam rođena. Prosto, bez obzira na moje postupke iza kojih stojim, nisu dobri, loši su. Nisam trebala da budem sa zauzetim muškarcem. Bilo šta je bilo, desilo se. Bože moj, stojim tu živa, zdrava, prava. Svo troje smo živi, žive glave. Šta je tu je, stojim iza toga što sam uradila. Ali to ne znači da ću ja sada da pognem glavu i da hodam kroz kuću kao da sam ubila nekoga, jer nikoga ubila nisam. Ali bi to najviše voljeli drugi? Pa ne znam šta bi voljeli, ja znam kako se ja osjećam. Ja se osjećam ovako kako sada izgledam trenutno, kako se će osjeća za 3 sata, ne znam. Ali ti iskreno kažem da nemam ni jedan jedini razlog da pognem glavu. Samo sam pogrešila prema jednoj osobi, a to je Ana. I ona može da mi kaže, ali to ne znači da ću ja pred njom da ćutim i da pognem glavu. Imam pravo da odgovorim u skladu sa onim kako ja generalno odgovaram ljudima, kao i svim ostalim ljudima u kući. Smatram da niko nema pravo da me vređa, a ako će da me vređaju, ja njih neću i to je to. Tako da to je to. Hvala, Filip Car se javio da prokomentariš ovo pitanje i tvoj odgovor. Pretpostavljam. Pa isto ko što sam, izvini, mogu se na oča, peko me užasno oči, pa zato, isto ko što sam i rekao malo prije kad sam se javio za komentar, vređa mi inteligenciju i postavljanja pitanja i dani odgovori. Jednostavno nekako... Šta ti je ovdje u disbalans? Ili ću morat komentirat mnoge stvari u realitiju, ili ću morat popušit 4 kutije cigara tokom emisije, ali jednostavno ja nisam neko ko može slušati gluposti. Znači, o kojem mi ponosu pričamo, ona uopće nije ponosna, uopće se ne ponaša... Ne ponaša se dostojanstveno i ponosito. Nije ovo ponos i dostojanstvo. Anđela, ko ti je god rekao da jeste... Ne znači to što ti sad lijepo izgledaš ili si lijepo odjevena ili što si popila 4 deca vina, da si ti ponosna i dostojanstvena. To je tvoje mišljenje, imaš pravo na njega, kao ne, i ja. Ne, to su činjenice. Okay. Zato što si jutros lupala opet tijela da ideš kući, radila neke stvari. A ti ne znaš šta je bilo jutros, tako da nemoj da pričaš. Okay. Ona se ne ponaša ponosno i dostojanstveno, ona se ponaša drsko i bezobrazno. Kao i uvijek, Ona je pogazila ne samo sve ono što je pričala nekada, nego gazi iz dana u dan i ono što priča sada. Je li ona, kao što je rekla, da ako ona uđe, da će ona izaći preko kapije, ona ne da nije učinila to. Ja sam rekao na samom početku odnosa sa Zvezdanom, nemoj ništa tvrditi. Je li ovo magičan prostor u kojem se svašta nešto dešava, pogotovo kad je zaljubljeno strast ili bilo šta u pitanju. Nije me poslušala, mnoge stvari je tvrdila. A šta je trebalo da slušam tebe? Pa ja slušam samo sebe, ne tebe, nego bilo koga. Ja samo sebe slušam. Da, vidim. I ako grešim, grešim zbog sebe, ne zbog tebe, nego zbog bilo koga. Radim ono što ja hoću. Ja sam mnoge ljude koje nisam cijenio, poštovao, s kojima nisam bio dobar, pa sam uvažio njihovo mišljenje ili poslušao. Da, ali si radio kako si ti htio? Da, naravno. Pa naravno, pa to je poenta. Ali ako se sad ustane Maja Kovačić i kaže nešto vezano za mene što bi meni moglo ići u prilog ili u korist, ja ću to glada usvojim. Zato što je dobro po mene. Okej, usvojiš, ali uradiš na kraju onako kako ti želiš, Filipe, da se ne lažem. U svim tvojim odnosima, kamo li u odnosu koji ti je bio bitan jako prošle godine. Ti, pošto slušaš sebe, kad telefoniraš sa sobom i pričaš sa sobom, da li ti misliš da ti radiš sebi dobro?
da bi ti trebala da slušaš možda sebe. Možda ne radim dobro, ali radim onako kako osjećam u tom trenutku. Šta treba da radim dobro za sebe, a da se raspadam? Ako se ja u trenutku osjećam tako, radit ću tako. Dobro. Ne, nego treba da se osjećam super, ne loše, a da skačem tu i da se muvam sa, ne znam, Markom MMA. Ne, ako se raspadam, bit ću u krevetu. Ako sam super, sad ću biti za stolom. Šta je problem? To su moja trenutna osjećanja. Ne mogu, meni vređa inteligenciju kad neko kaže da je ponosan, dostojanstven i da tako ima taj stav i to držanje. Nije držanje i stav ako kažeš da ti se desi neka situacija da bi preskočila kapiju, a kad se desi ta situacija da imaš odnose. Meni je to, ljudi, ja a ovo... A ti si rekao za Aleksandru najgore stvari pa si sada s Aleksandrom u vezi. Je li to ponos i dostojanstvo? To nema veze s ponosom. Ima, ima velike veze. Ako kažeš da nikada ne bi bio u vezi sa djevojkom koja je, ne znam šta si sve izložio za nju, da li istina, da li nije, nikada nisam zalazila u to i uđeš u vezu dan, s tom danas, djevojkom. Ali ja stojim iza toga. I sada mislim za mnoge stvari da je folirant. Ja i sada mislim da se mislila. S mnogim stvarima njene prošlosti teško nosim. Okej, ja sam isto u tom trenutku mislila da ću možda izaći kad dana dođe, kad dana došla, promijenila se situacija. A ti si napravila komparaciju između ljubavi I kako bi ti rekao, odnosa, ljudskosti, ponašanja, držanja. Ja tebi nisam rekao izgubila si dostojanstvo što si se zaljubila u njega. Nego za one stvari koje pričaš, ti gubiš ponos i dostojanstvo svojim držanjem, ponašanjem, bilo čime. Tebi prethodno pitanje je Zvezdanu. Da li misli da je pregrup prema Anđeli? Anđela se ustaje i na njegov odgovor daje još luđi odgovor. Umjesto da kaže, ne mislim da je njegovo ponašanje pregrubo bilo prema ovoj ženi, a ne to prema sam ja meni. Rekla na početku on nije uopće pregrubo reagirao prema tebi. Ne, ja sam to na početku noći rekla. Darko sam... Rekla si da ti se ne dopada ponašanje prema Ani. Znači, njega, nju i svih oko sebe. Saslušaj Darka, ne slušaj sebe. Ne, ja imam na početku kad je bilo neko prvo pitanje drugo. Tako da ja da ponavljam da to smatram da njegovo ponašanje prema Ani nije okej, neću ispitati. On je grublje se ponao sam prema sebi nego prema tebi. Ne, on se najgrublje prema Ani ponio. A dobro, prema svima drugima osim prema tebi. I to sam rekla, ali da ponavljam svaki put neću. Prema meni ne smatram da je grub nego iskren. Šta je problem ako to kažem? Kako juče si? Šta je problem ako ti kažem da si rekao za Aleksandru najgore stvari, sad si u vezi sa njom? Ja isto tako stojim iza toga da sam rekla kad ova žena dođe da ću možda izaći, vjerovatno. Ne, ti ne stojiš. Kad sam došla ti stojiš iza ovog pitanja da si ti ponosna. Shvatila sam da ja nisam osoba koja će izaći odavde zato što je moj ponos veći od ove kuće. Ne, ali tvoj ponos je nikakav, tvoj ponos je ujutro na staklu i na vratu. Ne, moj ponos nema veze sa tim, ali ti ne znaš o čemu se tu radilo. Vidi, ovako, ako ti misliš da si ponosna i dostojanstvena, tebi ne treba prozor, lomljava, kapija, vino i spavanje do 7. Ja spavala do 7 danas nisam. Da, nebitno, samo ti dajem poređenje. Da li imam poštedu za spavanje i dozvolu, to već nije tvoja stvar. Dobro. Što se tiče toga jutro, ne znaš koja je situacija u pitanju. Mene boli kurac, ja spavam i u 4. i u 5. i u 6. sezonu. Ja sam uvijek isti. Okay. Ja u svakoj jebem, spavam, sprdam se, uvijek sam isti. Vi ste iz sezona u sezonu drugačiji. A ne, ti si taj koji se zamislio. I nikad nisam sebe. Mene zanima kakav si ti to bio prošle sezone, pa sad meni morališeš. Bio možda i... Više nego Dalila, baš zbog toga ga niko nije... Možda bio gori od tebe u nekim stvarima, ali u nekima bio za tebe, vidi, ne moralna gromada, nego institucija. Ja sam isto i toj Dalili ulazio u najgore sukobe od sebe, radio najgorega, zato što nije bila čovjek. Prema Dejanu. I prema Dejanu i prema mnogima od vas. A ja sam ovom čovjeku rekla, iako ne razgovaramo, da treba da spusti loptu s ovom ženom u više navrata. Šta tebe briga, šta će on? Šta tebe briga, šta je njihova stvar? Ja kad pričam o njemu, pričam o njemu, ja sam rekao njemu sa strane, ne smatram da si u pravu, smatram da ovo ili ono krivo. I ja sam mu rekla. Ali on se ne digne i ne kaže da je ponosan i dostojanstven što se tiče nekih stvari koje je uradio. I ne kaže da je dobar, ne kaže da je pop pravoslavni. Nego je došao ovdje, zna se njegova prošlost, sin i autobiografija. Ne, ti možemo da pričamo do iznemoglosti, jer ja neću stati, nećeš i ti stati. Ne, pa ma tako je, imamo sve argumente. Već si digla volumen, jel misli upravo već frekvencije. Ja nisam rekla da sam dostojanstvena, rekla sam da je moj ponos generalno već. Koji tvoj ponos, ti nemaš ponos? Ja imam ponos. A ti imaš pravo da misliš što hoćeš, ja imam pravo da pričam što ja hoću. Nemaš ponos. Ali to je tvoje mišljenje koje ne treba mene da zanima. Ja ti odgovaram samo zato što smatram da si relevantan sagovornik sa mnom u ovom trenutku jer si bio u sličnoj situaciji kao ja. Ma ne samo zato što sam bio u sličnoj, možda ili u goroj situaciji. Ne zanima me u kakvoj si bio ja u ovoj situaciji, ne dozvoljam da se pričaju laži koje si bio pokušao da pričaš ili ti ne istine. Malo ste skrenuli s teme, ićemo dalje pa ću se javiti. Ja sam rekao samo da stvari... Za neistine, oni, zapamti, to je to.
Ajmo dalje, idemo na naredno pitanje, Filipe, okej. Su se uspostavili ove godine točnim. A čime? Što sam se upila u vezu sa Zvezdanom? Onda ti imaš najlošije mišljenje o Zvezdanu. Ne, najmanje to što se ti uplela. Dobre, ljudi, ajde nastavit ćemo, imamo još pitanja. Ti rekao da nisam slučajno ušla u vezu sa njim. Da, nisi. Mislim da čim si mu pružila ruku, da mu nisi pružila ruku ko nekim drugim, ali sam upućen u to. Možda zato što mi se desilo da sam vidjela čovjeka koga sam u trenutku se zaljubila. Aha, na prvi pogled se zaljubila. Dešava se, dešava se. I to znam. Mislim da sve radiš jako. Rekao je da je najljepša žena na svijetu koju si vidio, to bilo smišljenje. Rekao nakon 15 dana. Nije istina, rekao si prvi dan da si je to rekao. Kad si je vidio na ljekarskom pregledu da si se srušio koliko ti je bila lepa. Usto sam i rekao. Ona zlatni retriver i njena kosa. Izvini, ja se usto. I oči Boja Kestena. Ne, nego sa mnom ne možeš kao sa drugima. Ja sam od tebe verbalno jača, ti to znaš. Ti si za mene verbalni. Ti i ja možemo da se raspravljamo tri dana. Ti si za mene verbalno plaćao. Ja sad ti neću. Ja sad ti neću. Ti možeš samo frekvencijama svojim. Ama mogu da izvedem i stati debi svakoga ako budem stvar rođala koja zna da se raspravlja sa svima kao što zna. Mene nemoš sekunde. Razumijem? Mene nemoš sekunde. Mogu, evo mogu. Evo sad ću te činjenicom poklopiti. Ajde, izvoli činjenicom. Ajde, samo moraš stati da čuješ. Ne da se bojiš onoga što će ti sugovor mene. Ja sam se ustao i rekao da sam udat u ženu, zaljubljen pred njenim mužem i da ću se boriti za njenu ljubav. A ti si govorila da s ovim čovjekom nikad nećeš imat neke stvari jer si svjesna da je on zauzet, da si nikad nećeš dozvolit neke stvari. Zato što nisam imala plan desilo mi, da ti si imala plan da budeš sudat tom ženom. Meni se on desio, a ti si imala plan da budeš sudat tom ženom i to je velika razlika. A svojim ponašanjem ćeš napravit to da njemu napraviš još gore nego što je uradio. Ma ne zanima me ovo, ne zanima me ona, zanimam samo sebe ja. Ti si imao plan! E, to nije ponos i dostojanstvo, tako se ponaša. Ne, to sam ja! Da zanima te svoja guzica. To sam ja! Da, da, da te ne zanima. Da te ne zanima da li ćeš svojim ponašanjem prema njoj. Ma, zanimam samo sebe ja, što ti nije jasno kao što si ti samo sebe u odnosu sa Danilom i Danom zanimao. E, to sam ti očut, znači da ne voliš. Ne zanima me više od danas, ne zanima, to pričam. Marija, ja sam vam rekla to danas. To je nova odluka. Ne jel brzo se mijenjaju situacije? Pa više ne znam ko koga zanima. Sad niko nije. E, sad mi je jasno da onda misli samo na sebe. Pa, eto ti hvala ti. Jer svojim ponašanjem si jako sebična, kvarna i samo živa. Samo živa, mislim samo na sebe, zato što svi u ovoj kući mislim samo na sebe. Ali sad ću ti dati jedan savjet. Nemoj nam više govoriti da ćeš se borit za ljubav, da nekog voliš. Ne, ne, ali nisu u toku priče. Darko i Marija jesu, na primjer. Koji su pričali sa mnom danas. Ana, kaži. Pa zanima me samo da... Čekajte! Na kraju će svi biti krivi, ona će biti dobra. A da mi objasni šta je definicija ponosa po njoj. Evo, ako želi, ako ima potrebu. Anu, interesuje da joj objasniš definiciju ponosa. Ne, stvarno, ne razgovaram isključivo sa voditeljima i sa ljudima u kući generalno kad razgovaram kada ja želim. Sada ne želim. Stanje koje zahtjeva lekarsku reku. Ali ti privukla pažnje njena rečenica kada je rekla možda sam se zaljubila u njega čim sam ga videla. Na prvi pogled, pa ne, ovde su razne. Ovde su kontradiktor. Ovo, ta istina, teorije me ne zanimaju. Samo on i ja znamo istinu, tako da. A ta istina, mislim, ovi širine zanimaju. Kaži, Dragiću. Mora 30 sekundi, da mogu više da čutim. Lažem. Tiho! Anđela, rekao si prije neki dan da bi ovi ljudi najviše voljeli da ti spustiš glavu i da kažeš da si kriva. Nema potrebe za tim. Nemoj da čutiš. Ja jesam kriva, Dragiću! Nema veze. Okej, kriva si, ali slušaj. Nemoj da spustiš glavu i samo da čutiš. Odgovori svima, baš u vezi ovoga pitanja ti govori. De stara Anđela, ponosite, niko me ne čuti. Ne bih volio više da budeš depresivna, da budeš negativna, glavu gore. Nemoj više da pokušavaš da pobjegneš, nego svima odgovori, jer niko od nas ovdje nije savršen. Svi mi imamo greške, manje, sitnije ili krupnije. Tako imaš i ti. Ali ja znam da imam svoje greške, nije to sporno. Ja znam da sam pogrešna prema ovoj ženi, ni prema kome drugom. Budi onako kako jesi, kako si bila prošle godine i ove kao do sada. To, nažalost, njihovo ovo sam ja. Da, i kajte, ako voliš ovoga čovjeka, bori se za ljubav. Evo i Miljane, čelici moramo dalje da idemo na pitanje. Nemam za šta da se borim, što toga tiču, to je presto. To me ne zanima. Odbrani. Samo način izražavanja sa tim stavom. Svako nas ima neki način. Ja, neko prije, neko ne prija. Ne to. To ja, ok, sam. Idemo dalje. To kaže, to sam ja. Ali shodno situaciji se mi prilagođavamo. Ne, evo, ti si sad dama u haljini. Aj na kopu haljini. Ne, nego se presvučeš. Morate se prilagoditi situacijama i poziciju u kojoj se nalazite. Slažem se. Hvala. Se, ali pitanje za Mariju Kulić. Samo.